Javno preduzeće Elektroprivreda Srbije i kompanija General Electric Power potpisali su ugovor o nabavci turbine za blok A4 u termoelektrani Nikola Tesla u Obrenovcu, kojom će biti postignute značajne uštede i povećena sigurnost proizvodnje električne energije. Ugovor vredan 19,9 miliona evra potpisali su Milorad Grčić, vršilac dužnosti direktora Elektroprivrede Srbije, i Darijus Kovalevski, direktor prodaje za retrofite sisteme u General Electric Power. Blok 4, A4 dobija novi život, blok koji je 240 do 250 hiljada sati već radio i da se povećava snaga tog bloka za 24 megavata. Mislim da finansijski ta ušteda i kroz manju količinu ulja i kroz veću efikasnost iznosi do 6 miliona evra. Pritom želim da istaknem da smo prvi put, bar prvi put u nekoj novijoj istoriji EPS-a, primenili princip razmatranja i pregovaranja sa dva izvođača i na taj način smo, zahvaljujući razumevanju General Electrica i upravo dugoročnoj saradnji prethodno firme Alstom, sada i General Electrica, sa srpskom elektroprivredom postigli uštedu od nešto preko 3 miliona evra na ovom poslu. Inače, ovaj posao je vredan nešto ispod 20 miliona evra, 19,9 miliona. Izvršni direktor za proizvodnju energije u EPS-u Savo Bezmarević naveo je da će zajedno sa prethodne tri modernizacije blokova posle revitalizacije bloka A4 snaga termoelektrane Nikola Tesla A biti povećena sa oko 120 megavata. Revitalizacijom koju ćemo uraditi sledeće godine, a najvažniji deo ove revitalizacije je zamena i ugradnja nove turbine, mi ćemo produžiti radni vek ovog bloka za još jedan životni ciklus. Pored toga, mi ćemo stvoriti i preduslove da podignemo snagu ovog bloka sa 308 na 333 MW. Ostali benefiti ovog projekta su što ćemo kapitalne remonte pomeriti sa 5 na 10 godina, a sledeća stvar je što će blok moći da radi i u toplifikacionom režimu. Direktor za prodaju za centralnu Evropu u General Electric Power, Stefan Turkner, smatra da će nova turbina doprineti u velikoj meri održivom snabdevanju električnom energijom u Srbiji, a sa efikasnijom parnom turbinom biće manja potrošnja uglja i ujedno će se smanjiti emisija štetnih gasova. Elektroprivreda Srbije ne poboljšava samo poslovanje ovom investicijom, već u velikoj meri doprinosi poboljšanju stanja životne sredine. Nadamo se da će General Electric i Elektroprivreda Srbije uspešno nastaviti saradnju. Kroz ovakve i slične poslove nastavit ćemo sa modernizacijom EPS-a kako bi snabdevanje električnom energijom bilo stabilno. Sve se radi u okviru smernica koje su date od strane vlade Srbije, rekao je ovom prilikom Milorad Grčić.